današnjeg klipa govorimo o Clash Questu, novoj Supercellovoj igri koja je iskreno po meni već sada bolje od Clash Royale, jeste da ima mnogo mana, jeste da nije završena, nije izašla, većina vas ne može da je igra, međutim, uradili su mnogo dobrih i zanimljivih stvari u ovoj igri koje ćete saznati odma. Mrdi to dupe, idi kupi zmaja, oboj ga lepo i bit će ti do jako lepo! Supreme Nexus zmaj, neverovatna nova igračka za tonu zabave. Dakle, ljudi moji, ovo će biti lagana pričica malo o Clash Questu u novoj Supercellovoj igri. Dakle, igram nekih, pa ne znam, možda dve nedelje, s tim što mi se jako sviđa ovoj igri. Igraćete igru dva puta dnevno, ujutru i uveče. Zašto? Treba vam sat vremena da vam se napuni ova energija. Međutim, u početku mi je to jako smetalo jer sam hteo da igram non stop, da igram. Međutim, što više igram, vidim da je to skroz ok. Znači, preko noći ti se napuni energija, ujutru ti se, tj. Preko dana se napuni energija i ti trošiš ujutru i uveče. Imaš prava 10 puta da odigraš, što je neki sigurno 15-20 minuta konstantnog igranja, što uopšte nije loše za mobilnu igru. Plus imaš ovaj League mod, gde nekad imaš 3-4-5 puta da odigraš zaredom, a nekad jednom dnevno. Ti se puni i na osnovu broja pređenih nivoa, oni te bacaju u ligu. Isto je jako dobar mod. Sem toga, to je sve. Nema ti PvP-a. Mislim da će igra definitivno morati da ima neki PvP mod, jer onda mislim da će biti mnogo zanimljivija i uzbudljivija. Ovako, sam PvE mod, kada ste ga tek skinuli i igrate, mislim da će vas držati dosta dugo i da će biti zanimljiv, jer stvarno ima mnogo levela da se pređe. Međutim, evo, ja sam recimo već negde na pola. Pogledajte, ja sam sva ova početna ostrava očistio, skoro ova vatrena, i sad sam prešao na ove topove, ova vodena, i bukvalno mi je ostala ova šuma, ovi eliksiri, i to je to, stižem do kraja. Mislim da će mi trebati naravno puno da to sve pređem, još sigurno bar mjesec, dva, možda i tri, ali brzo se napreduje, ja verujem da će oni dodati novih levela, ali mislim da će trebati neki PvP mod ovdje da se ubaci. E sad, šta ja mislim o igri? Prvo, trupe. Trupe su potpuno iste kao u Clash Royale-u, nisam otključao sve, fale mi 4, međutim dodali su knjige i ubacili su ove spelove kao u Clash Royale-u. Zap, raketu i fireball, s tim što malo drugačije funkcionišu, imaju malo drugačije efekte nego u Clash Royale-u. Tu je naravno Pekka, Goblin, Giant Prince, Čarobnjak, Barvar i Arčerka, ili ti ova, kako se to zove, Strelkinja. Strelkinja, aj zvaćemo je Strelkinja. Resursi u igri su jako ograničeni, jako i sporo dobijate, recimo zlato. Vidite, imam 6000, a da bi nju upgradeo treba mi 28000. Treba će mi 5 dana igranja konstantnog da skupim možda tih još 20000. Jako se sporo skuplja zlato. Zvezdice vam samo znače koliko daleko ste progresovali na ostrvu. Ovo vam je energije i gemovi. Za gemove možete dobiti malo free gemova, možete nešto uzeti, ali bukvalno jednom i nikad više. Evo, ja sad recimo mogu da uzmem dodatni ovaj swap i to je to, potrošio sam 300 gemova. Za dodatnu karticu nemam gemova. Za ove eliksire se ne isplati kupovati gemove, jedino možda za iteme gdje dobijate veći level. Vidite ovaj 1500 gemova. Mnogo skupo, mnogo se plaća, gemovi uopšte nisu jeftini, evo vidite, znači nekih 500 gemova je 500 dinara, znači bukvalno preskupo, a vi jednu karticu da date 300 dinara, samo da imate dodatno goblina koji vam maltene ništa neće značiti u deku. Sad ću odigrati jednu da vidite koliko ova igra zna da bude teška, znači ovo je recimo posljednji nivo koji sam tek otključao i ovdje ja treba da dobijem navodno 3 zvezdice, međutim, 3 zvezdice dobiti ovdje je vrlo, vrlo komplikovano. Sad ćete vidjeti šta zašla sad, kako bi mogo njih nekako spojiti. Aj, bacit ću ovu dvojicu da im šta će se desi. Ok, ovo nije pošlo baš najbolje po redu. Tako da možemo da iskoristimo ovaj swap i da realno ovo ovako da swapujemo. I da ih iskoristimo odmah, pa će oni duraju vamo zoom, zoom, više od zoom. Ovo su polomili, ovo su polomili i ništa nisu radili, bukvalno. I sad će ovdje da mi ubiju pola trupa. I to je to, aj, bacit ću ovo, pa će oni ovako 3 nikog nisu ubili, ništa nisu radili. Sad sam dobio varvare, mislim da će varvari moći ovo da porazbijaju. Ajmo varvari, ajmo, ništa nisu radili ni varvari, ok, možemo recimo da bacimo samo ovog varvara i to je to, mislim da je bukvalno to sve što mogu da bacam. Tako da mi ne vredi više duramo ovo, tako da ću baciti ovdje raketu. I sad idem sa ovakvim pristupom, bacit ću prvo ove vizarde, oni će ovo počistiti okolo, međutim ostaće ovih trupa, boga mi dosta. Sad mogu da bacim ove prinčeve, međutim neću tu ništa mnogo dobiti, tako da se nadam da će ovi prinčevi to bolje malo da reše. Bacit ću ovog varvara, uf, on je bio baš loš, ovo sam jako loš uradio, ajde, ova dvojica će valjda nešto srušiti, ok, srušila su, dobro. Sad ću imati ova tri i nam sad će ta tri počistiti ceo ovaj nivo.
Hoće, ovo je okej. Okay. E sad imam jako puno prinčeva, međutim prinčevi su mi na preglupim mjestima. Tako da ću probati da iskoristim ove da porušim ove kutije, ali slabo ide, ništa, moramo ovo uraditi. Zu, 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 dum, dum, dum. Okej, okay, ostale su mi tri trupe. Jednu ubijam sa raketom, međutim koju to da uradim. Mislim da ne mogu preći ovaj, nima nema sile. Znači srušit ću ovu jednu i to je to. Neću ni tu jednu. Eto, ova se sakrila i sad mogu baciti ovu raketu i da srušimo ovu vamo trupu i to je to. Znači, bukvalno mi je trebalo još par trupa da ovo izubijam. I evo, bukvalno ništa nisam dobio, ono malo nešto, neke gluposti. Znači, ovo je nemoguće zubiti. Ajde vidimo ovo, ovaj posljednji nivo, ovdje samo dva stage-a treba da završim. Tako da je igra kasnije i izuzetno teška i vrlo, vrlo izazovna. Ni malo nije lagana, ni malo nije najmina. Evo sada recimo bacamo ove barbare, vidite koliko ovo sranje ima helta, njega su tri udarila i ništa nisu radila. Tako da ćemo sad probati malo i bacimo vatre. Ovaj vizard umire odmah, znači njega gađa tu 15 stvari, gledaj, on razbija ga. Sad će ubiti i ovo ovdje, tako da ću morati ovdje pošaljem nazad i poslaću njih trojicu gdje prave kao bonus damage. Zoom, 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 tu su kao nešto udarali, međutim ovi gore, ali slabo gore. Ove mi uništavaju, više uništiše mi sve kartice. Sad bi mogo, ne bi mogo. Šta mi je najbolje da pošaljem ovdje? Pa bukvalno, ove tri kartice sve leže, tako da njih ne mogu gađati, pogodit će samo ovu prvu. Tako da realno mogu baciti ovo i naći ove da umru, ali naravno da neće da umru, ne samo gore, ništa tu ne dešava. Sad su ove digle. Pa ću ja probati ovako, znači da bacimo ove vizarde, 1, 2, 3, da ovo izgori, ali naravno neće izgoreti, sad će me pucaju, bum, ovdje ovaj umro. Sad imamo ove arčerke, pa se nadam da će one ovdje završe, će ovo sve goreti u plamenu, vrlo teško nešto gori u plamenu ovdje. E vidite sad, ostalo mi je limitiran jako mali broj kartica, a ja nisam ni na pola ubijanja ovdje, sad ću morati nešto da improvizujem, znači recimo mogu da bacim nazad, pa da iskoristim možda ovu dvojicu ovako, ali oni nikakve štete bukvalno nisu tu napravili. I sad da iskoristim njih, oni će ovo polomiti i probit će put ovamo i sad mi treba neki brutalni kartica. Vidite, meni se ovdje ništa nije složilo, ali bukvalno ništa. Gdje ću, recimo ovo ću da ubijem. Imam još jednu raketu, ali bukvalno nemam nikakav kombo, ništa ne mogu da uraditi. Tako da ću iskoristiti ovog vizarda, to ću tu tako pogoditi. E, sad bukvalno isto nemam ništa, probat ću ovako nešto na prevaru. Ali dve kartice mi umiru, evo ih odmah, nema više nikakav kombo. Arčeke ću iskoristiti, ništa nisu uradile. Ovo je umro, odmah ga udarilo. Ovi su malo udarili, ništa. Ostao još ovaj veliki, on će da zvekne i ni on nikog neće ubiti. I evo na kraju ćemo da napademo ovu kulicu i to je to. Znači je vrlo, vrlo teška, vrlo izazovna igra. Treba će vam mnogo da igrate, mnogo da prelazite, mnogo puta da retrajujete levele. Ali šta je najbitnije? Uopšte, svaki put kad igrate, nemate osjećaj kao da neki nivo igrate 17. put. Evo recimo ovaj, meni ovaj je ostao, ne mogu niko da ga završim. Fali mi milion kartica ovdje, znači nikad ne mogu dobijem neki dobar kombo. I evo recimo sad su mi se namestili ovi goblini, vidite šta sam ja sam napravio, 7 kombo. Kombo 7 kartica, međutim ništa time nisam stvorio. I sad recimo, da mi ne bi uništilo ove kartice tu, ja kad bi iskoristio ovaj kombo, one bi samo udarile malo tu, ova iza bi mi uništila tu karticu, tako da čekaj, ovaj puca u ovog, aj možda i uspemo nešto. Ako ovo umre, sranje, a neće da umre, nego će mi spržiti, eto, spržilo mi je najjaču karticu i ništa nisam dobio, ovi nisu pocrkali i evo sad, kako, šta uraditi, kako biti pametan tu, šta napraviti, možemo ovako da iskoristimo ovo pa da se to spusti, možemo realno i ovog poslati negde nazad i sad... Šta uraditi? Iskoristiti ovog goblina, on će tu malo da udari, međutim to mi ništa ne znači, naravno. Možemo iskoristiti ovu dvojicu, ajde oni će ovdje polome, okej, tu smo dobili kao nešto. Iskoristiti ovog princa, on će da udari, on će malo da gori još i sad je ono jednom karticom samo udariti da se to završi. Ćup, ćao, okej. Sad imamo ove arčerke, to je dobro, međutim one su se razdvojile, tako da ćemo goblina ovog morati poslati nazad. Ništa, to je to što možemo da uradimo, sad bacamo njih, du, one su tu malo založile, sve naparapavile vatru, međutim nikakve vi tu vajde neke velike nemamo. Ništa nešto značajno nismo dobili, baš je onako jadno, mogu da recimo roknem ovo ovim. I time ću spasti ovu jednu karticu, ali evo sad ćemo čekati ovaj vatar da poubija. Dobro, okej, vatra ovdje čak i nešto uradila. Prinčevi mi ništa ne znače, bukvalo nike vajde od njih nemam. A iskoristit ću ovu trojicu, pa će oni srušiti dve kartice. I sad ću recimo iskoristiti ovo. I on je to polomio. I ovaj će ovamo da polomi. Ok, i sad bukvalno sam zaglavio sa ovim prinčevima. Koji kad iskoristim ništa neću dobiti nešto pametno. Ovaj će ovamo da zvekne ovo zlato. Neće ga ni ubiti. Jadnik. Evo sad imam tonu prinčeva. A nije ne radi jedan zadovišao. Bum bum. Ovaj sruši jednu karticu.
ovi će isto, neće srušiti ni jednu, bukvalno, evo gledam, a srušili su jednu, bravo. I ja sad imam raketu i mogu reći vam pogodimo zlato i ostalo mi je pet ovih, kompletno celih kula. Pet celih kula mi je ostalo i ne mogu to završiti. Tako da je igra namjerno nameštena da bude jako teška i čak i kad startujete sa brutalnim kombom, kao što sam ja startovao, ništa vam to ne znači. Evo recimo, sad ću povežem isto ove. Baš ću puno da ih povežem, evo povezat ću i ovog. I evo, povezao sam sedam ponovo goblina i oni će srušiti bukvalno evo prvih pet kartica i tu ništa nisam dobio. Ovi me već prže, znači ovi me već me prže, već me žare, već me pale. Napravit ću ovdje još jači kombo sada, ima šta ćemo da uradimo ovaj put. Ja sam zapalio, međutim princa gubim. Nadamo se da će ove kartice izgoreti, ako bude u mogućnosti. Mogu da iskoristim, aj realno iskoristit ću ove gobline. On će pokupi ovo, ovdje je jedan udarac, ovdje je drugi udarac, ovo će da izgori, dobro, ovo nije loše. Sad imam puno prinčeva ovdje u kombo. Međutim imaju četiri džajenta, sa šta mi je bolje da iskoristim? To je pitanje sad vidiš. Da li ove prinčeve, ali prinčevi udaraju u zid, tako da ako imaš zid, to ti ništa ne znači jer prinčeve onda moraš da koristiš na početku, da ne bi imao zidnu prepreku i zbog toga ova igra zeznuta. Recimo sad će iskoristiti njih, vidite ona je tamo umro, ovi su bili dve kartice, međutim ja sam iskoristio jako puno prinčeva, a malo te ne ništa nisam dobio. Sad ćemo i ovaj da iskoristim, više oni kao biju tu du, svaki koji udari sruši nešto, međutim ti ponovo tu ne dobiješ ništa puno. Ovog princa recimo zveknemo, on tu ne uradi ponovo ništa puno, ovaj princ mi ništa ne bi doneo. Iskoristit ću ove gobline, ajde možda ubiju ovo. I hoće, sad će da mi ubiju ovu, tako da moram iskoristiti ove arčerke. Ova kao malo gori, bacit ćemo je goblina da je završi. Sa vatrom i evo. Šta sad, evo, šta sad uraditi, kako biti pametan, ovo ćemo da roknemo. A iskoristit ćemo ove arčerke, oni će tu da naprave kao, evo, srušile su jednu karticu i sad mi imamo dve rakete i dve kartice, jedna od njih neće napraviti nikakvu štetu. I od druga će udari jednu za pola, skoro evo za celo i to je to. I sad mi bukvalno imamo dve rakete koje su nam ostale. I to je to. Jako teška, jako komplikovana igra. I bukvalno ovaj nivo, ja mislim da sam igrao 70 puta. I da nijednom nisam uspio da ga pređem, imam još jedan pokušaj. Ajde recimo probat ćemo neki lakši. Ovo je kao navodno ovaj prvi level, pa je kao tu najlakši. Međutim viš i ovdje ja nemam neki sad neki brutalan kombo. Vezao sam evo ove gobline. 6 goblina, 100% bonus damage-a, međutim oni, evo vidiš, sruše 3 kartice i to je to. Sad imam gomilu ovih varvara, ajde imamo šta će oni da udare, ovaj udara bam, ovaj udara bam, ovaj udaraju dvojica bam bam i ostane mi jedna kartica, okej, to i nije tako loše. Ja mogu da bacim dva ova princa, oni će to rešiti, bravo, odlično, posluženi ćemo prinčevi. Sad bi valjalo šta uraditi, iskoristi njih, jer će oni probiti ovamo. E sad će ovi krenuti da me prže. A ja, znači, moram da iskoristim kartice koje će ovi da sprže. A recimo mogu da iskoristim vatru, ali mi vrata ništa neće to ne. Tako da ništa iskoristit ću ovu trojicu. Oni ovo ubijaju i ništa bukvalno nisu radili. Sad će mi sprži dve kartice, ovdje jedna, ovdje druga. Spržili su mi jednu, ovdje će biti dobar kombo prinčeva, a mi to bukvalno ništa neće značiti. Tako da ću ovu da gurnem vamo. Ovo bi mi bilo dobro da tu imam neki kombo, ali nemam. Ovi ne mogu ništa, ovi ne mogu ništa, bukvalno sad, bukvalno ništa nemam da bacim normalno. Evo bacit ću u vatru da imam šta će se dogodi. I ništa, moramo ovako kombo neki. Da oni ovo završe, što više kartica tu, ponovno ništa nisam dobio bukvalno. Nestalo mi je i kartica. Ovog ćemo iskoristiti da ga ne bi zapalili. Bacimo i goblina, goblin pravi 6 damage-a na smejurija. Imam puno prinčeva. To me kao malo vadi, međutim tu će biti zid, tako da mi to ništa ne znači. I evo sad ćemo završiti ove kartice. Ajde šao, buć buć. I znači ja sam sad na finalnom levelu. Imam ovu vatru koju ću evo da bacim ovdje. Znači da što više štete napravimo. Iskoristit ću prinčeve. Međutim oni evo dve kartice su srušili. I ja ostajem sa tonom kartica. I bukvalno ne više energije. I ne više šta da tražim u ovoj partiji. Igra mi je trenutno mnogo zanimljivija od Clash Royale-a. Čak mi je Clash Royale toliko dosadan da ono uđem samo odigram rat i ono što moram, bukvalno je smorilo, ništa nema za stare igrače, nikakvog novitka, boljitka, zanimljivosti neke nema, čak i nove kartice, iako nove kartice isto smaraju. Veštica je izašla, bila je zanimljiva 3 dana. Ali evo, Clash Quest me drži, stvarno mi je zanimljiv, ulazim 2 puta dnevno kad je shop, shop se resetu, imate nove besplatne iteme, pokupite te iteme i onda posle 12 odigrate energiju, potrošite i posle 12 sati dođete u novi shop i ponovo potrošite, sve igrate. Tako da za sad mi je zanimljiva igra skroz, evo imam 200 ovih trofeja, vidjet ćemo šta će dalje biti, volio bih neki PvP mod. Znači ova arena je odlična, liga,
Međutim, ona je i dalje protiv robota, volao bi neki PvP mod da kao ti biraš kartice koje će ti dolaziti, pa svaki put ubacuješ neke nove pa da sukobljavaš i to. Mislim da bi to bilo zanimljivo, da svaki ima neke trupe pa da se ti boriš protiv njihovih trupa, mislim da će možda tako nešto dodati, ima mi smisla. Ali eto, kako vam se sviđa Clash Quest, da li igrate, da li ste probali, pišite komentare, pišite vaše mišljenje i ne zaboravite da traje velika akcija u Supreme Nexus Shopu gdje imate veliki popust na svetleću majicu, svetli u mraku, ne budi u bedaku, a možete naravno da pijete i Supreme Nexus termošolje i sve će vam u životu biti bolje. Naravno tu su i ostali proizvodi, a uskoro stižu i novine, iskoriste ovu akciju, kratko će još trajati, završit će se i onda još nikad nećete imati priliku ovako jeftino da nabavite ovako brutalnu majicu koja svetli u mraku. Vidimo u sljedećem klipu, like, subscribe, ćao!